dobro veče. Nije jednostavno govoriti o umetnicima i o umetnosti. Niti je umetnicima lako da svoja ostvarenja, bilo izvođačka, interpretativna, bilo autorska, pretaču u reči. Ipak, razgovor sa umetnikom jeste inspirativan, kreativan i nadahnjujući čin. Večeras pred vama imam priliku da ponovo razgovaram sa njom. Ona je kći, sestra, prijatelj, saradnik, partner, profesor, stvaralac. Misao joj je jasna, uobličena, profilisana, duh vedar, ličnost neposredna i prijemčiva, osmeh prirodan, a pokreti odmereni. Dostojanstvenog je držanja, komunikativna, direktna, jasna. Neumesno je da pitam da li piše lako, ali njene misli lako stižu do nas slušalaca. Odmereno je savremena, jer njena slojevita ličnost podrazumeva umetničku višeslojnost i prividnu jednostavnost. Viđena je u umetničkim krugovima širom sveta, a njena muzika rado interpretirana od različitih izvođača. Ipak, Novosadski festival kamerne muzike dobio je idealnu priliku da je posveti rođendansko autorsko veče. Kompozitorka Aleksandra Vrebalov. Dobro veče. Dobro veče, hvala na ovoj divnoj najavi. Sve mi se sviđalo, ovako čak mi je malo možda i previše da to stojim i sa strane i tako slušam. Jedino mislim da nisam umereno savremena, ja mislim da sam ja jako savremena. To je ovako jedini kao moj edit na tekst uvodni. To ćemo da editujemo u narednom izdanju kada budemo pravili sledeće rođendansko autorsko veče. Može, može. Stvaralački čin jeste jedan tajnovit proces i mi te misterije nećemo pokušavati da razrešimo večeras, niti bilo kada. One i treba da ostanu za nas slušaoce misterije, ali mislim da svakako sve ono što autora čini tom stvaralačkom ličnošću, dakle njegove osobine, njegovo stasavanje, sazrevanje, odrastanje, upoznavanje različitih situacija, ličnosti, nesumnjivo utiče i na kreiranje tog stvaralačkog lika i pretače u stvaralačko delo. Šta je ono što je tebe kao Aleksandru, koje su to ličnosti ili događaji ili situacije bile prekretnice u tvom umetničkom sazrevanju? Pa sad, to je previše da se sabije u jedan razgovor, zato što je moj pristup generalno da sve ono što nam se dešava ima ogroman, ima nepomerljiv uticaj na našu sudbinu. Znači, od prelaska ulice i susreta sa nepoznatom osobom do onih koji su nam najbliži. Sve je to staza gde, na kojoj ne može ni jedno ni drugo da se odbaci. Tako da u tom smislu neke na izgled potpuno beznačajne stvari, razgovori sa ljudima jednom u životu su mi bili kao putokazi da idem u određenom pravcu koji sam kroz te razgovore ili susrete prepoznala kao suštinske. Od nekih većih događaja koji su nam svima zajednički, svi mislim da su oni uticali na sve nas podjednako, na primjer bombardovanje, gde sam u tom momentu sam ja shvatila da sam ja definitivno humanista, pacifista. Sve ono što je bilo ružno, to je meni bila vrsta antiogledala. Znači, u tom smislu neki veliki događaj kroz koji se više brusi pogled na svet nego što se brusi umetnički izraz. A umetnički izraz se vremenom brusio kroz rad sa muzičarima i kroz to je živa stvar, tako da se ona menjala i razvijala i prilagođavala i okolnostima, odnosno ja sam se prilagođavala i učila i razvijala to u odnosu na to sa kim radim, gde sam, šta okolnosti donose. Ali pre nego što nastavimo sa razgovorom, ja želim svima vama da se zahvalim što ste večeras ovde. I vi koji ste u sali i vama svima koji ste napolju. Vas ne vidim baš dobro, ali vidim da vas ima mnogo i stvarno mi je toplo oko srca zbog toga, jer nas i vi dobro čujete. Hvala vam mnogo. I čujem ja vas divno. Hvala vam.
Večerašnji koncert odabran je da započnemo kompozicijom koja je poznata kao jedna bajkovita priča, svima nama vrlo dobro znana iz najranijeg detinjstva. Tvoja je takođe bila jedna od omiljenih u sve te kratke tekstualne segmente i divne ilustracije. Pretačen tekst je tvoj autorsko delo, dakle on je neka vrsta reinterpretacije ove bajke koju si ti žela da daš jednu savremenu dimenziju u smislu da Pepeljuga nije baš tako nemoćna i zavisna, već da i tekako ume da se osloni na sopstvene kapacitete i sopstvene potencijale. I u tom smislu večerašnju prvo delo Ksenija i lovac imaćemo priliku da čujemo u interpretaciji naratora i Novosadskog duvačkog kvinteta. A ja želim samo da kažem, vi ste svi dobili taj tekst odštampan na stolicama, pošto ovaj prostor Svilara je fenomenalan prostor za izvođenje, međutim, u ovom sastavu sada mešaju se zvuci i ansambl je jako moćan, to ćete čuti, tako da će vam možda značiti da imate tekst, da pratite priču ako vidite. Znači, tekst, svako ima tekst na stolici. I hvala Emini koja je tu sa nama večeras, nas dve prvi put večeras radimo zajedno. Ksenija i lovac. Bila jednom jedna devojčica po imenu Ksenija. Bila je pametna, snažnog karaktera i imala je divno dobro srce. Bila je kreativna i duhovita. Volela je ljude i prirodu. Imala je skrivenu strast. Šah. Naučila je da igra od pokojne majke i postala je odlična šahistkinja. Pravila je male predmete od gline i zamišljala da su joj to prijatelji. Posebno je bila ponosna na šahovske figure koje je napravila od gline i ukrasila ih maminim nakitom. Ksenijina glad za znanjem i lepotom bila je ogromna i uvek prisutna. Bila je disciplinovana i radoznala. Volela je matematiku i astronomiju i često se igrala sa životinjama.
Ponekad se kod kuće osjećala nesvaćenom. Očekivalo da se igra sa vršnjacima i druži sa rođacima, u čemu nije baš uživala. Često je nalazila izgovore kako bi se igrala sama, zbog čega je delovala pomalo čudno. A onda, jednog dana, saznala je da će se u njenom gradu održati šahovski turnir pod maskama. Toliko je želela da učestvuje. Turnir je bio otvoren za sve, ali uz dva uslova. Da pod jedan svi dođu prerušeni, a pod dva da ponesu svoj jedinstveni, originalni šahovski set. Njene rođake su također želele da učestvuju, pa su krenule na privatne časove da nauče da igraju šah, i to pod hitno. Svađale su se kako da ukrase svoje šahovske table i figure kupljene u prodavnici. Ksenija je naprotiv ćutala o svom originalnom šahovskom setu, ali je često išla u sobu da proveri da li je bezbedan tamo gdje ga je ostavila. Bio je sakriven ispod fotelje. Došao je vikend. Ksenija je spakovala svoj set i tajno otišla na turnir. Stavila je svoju masku, plavu macu, i ušla u dvoranu turnira. Dvorana je bila puna šarenih, divnih maski i najneobičnijih šahovskih figura. Ksenija se kretala sa svojim predivnim i jedinstvenim setom kroz dvoranu kao u nekom snu. U svakoj partiji figurice kao da su bile žive, sve je delovalo magično, vladao je neki prelep red, pobedila je za svakim stolom i konačno se susrela sa drugim finalistom, koji je nosio masku roza ptice. Izvukli su kraljice da odluče čiji će biti prvi potez i kojim od njihova dva seta će igrati. Ksenijin set je izabran za posljednju partiju. Thank you.
treba brzo da igra, jer je morala da se vrati kući do večere. Partija je bila fantastična. Pobedila je i svi su tapšali. Igrači su prilazili da joj čestitaju i trofej je trebao da bude dodeljen. Ali Ksenija je morala da žuri kući. Iskoristila je trenutak da brzo spakuje svoj set i da se iskrade dok je voditelj pozivao finaliste na binu. Dok je trčala, nije primetila da je izgubila crnog lovca iz svog seta. Danima su svi pričali o misterioznom pobedniku. Bilo je puno raznih objava na društvenim mrežama o neobičnom glinenom lovcu sa glavom napravljenom od vulkanske stene. Njegov vlasnik. Gde se i zašto se krije pobednik turnira? Nagrada je čekala da bude dodeljena. Ksenija je bila stidljiva. Bila je toliko srećna što je tako dobro igrala i to protiv odličnih šahista, da je to za nju već bila dovoljna nagrada. Njene rođake su stalno pričale o turniru, o misterioznom pobedniku sa plavom maskom mace i zadirkivale Kseniju što nije učestvovala. Onda su jednog dana videle njen glineni set kom je nedostajala figura. Potražile su sliku crnog glinenog lovca na internetu i da, to je bio Ksenijin lovac. I pre nego što se pročula vest, već su svi osjetili strahopoštovanje prema misterioznom šahmajstoru. Ksenijini drugovi iz škole su pričali o pobedniku turnira sa divljenjem i radoznalošću. Divili su se strancu koji je tako briljantno igrao, a onda nestao. Kseniji se dopadalo to uzbuđenje, ali je verovala da je nemoguće da je otkriju, ali desilo se.
Rođake su objavile sliku njenog šahovskog seta sa neobičnom armijom pešadije, viteza, topova, ukrašenih draguljima i svi uredno poređani, sa jednim praznim kvadratom među njima. Bilo je jasno da tu pripada crni lovac. Organizatori turnira su proglasili da je vlasnik crnog lovca pronađen. Čestitke su prštale sa svih strana, od prijatelja, drugova iz razreda, rođaka, komšija i potpunih stranaca. Zlatni trofej i crni lovac su sada bili u Ksenijinim rukama. Ali najveća nagrada bila je u saznanju da je njena moć u tome da bude svoja. Da se slobodno i strastveno prepusti onome što najviše voli i najbolje zna da radi. Dostojanstveno i Kseniju koju smo upravo slušali i njenoj kreativnosti i njenoj ljubavi prema jednoj od igara koje život pruža, recimo šah, imali elemenat identifikacije sa Aleksandrom, imala je, prepoznajemo li tu tvoju ličnu odvažnost u onom momentu kada posle kratkog, relativno, da kako kažemo, i ubrzanog školovanja ovde odlučuješ da odeš u neki potpuno novi svet i tamo ne samo stičeš neka nova iskustva, već i gradiš neki novi život. Pa moguće da ima, ali ne radi se o meni. Ja bih voljela da svaka devojčica bude kao ta Ksenija. Pa samim tim i neki deo mene u momentima odluka ili hrabrosti ili razigranosti. Ali mislim da je više akcenat na tome da ne samo svaka devojčica, da svaki dečak bude takav, da ima slobodu, da radi ono što najviše voli i da se tome posveti i da to bude taj odabrani put. Tako da mislim da je fokus najviše na tome. Ali je fokus i na, rekla bih, nekoj vrsti vanvremenske tematike, odnosno nekih tema koje ti kao deklarisani pacifista već večeras, ali i prosto kao neko ko deluje kao potpuno slobodan umetnik i ko ima potrebu za tom jednom potpunom otvorenošću da istražuje i sagledava i prosto oseti neke nove stvari, da su i to neki elementi koje su obeležili u stvari tvoj stvaralački domet do sada. Pa moguće da, mislim opet da je akcenat na hrabrosti da se osvoji taj svoj unutrašnji prostor i da se sa njim pogleda u oči, da tako kažem. I zato što vrlo često, pogotovo u odrastanju, a meni je jako drago da je ova se narudžbina desila, da mogu tu dečiju priču da napravim, zato što mislim da je to naša prava publika i da oni zaista čuju tim otvorenim, čistim umom. I na mene je Pepeljuga ostavila dubok trag kad sam je pročitala, ali sad kada sam krenula da je radim pre 3-4 godine, da je stavljam u taj muzički komad, shvatila sam da ja u stvari ne bih volela da devojčice odrastaju uz priču o Pepeljugi.
nego da bez obzira na spoljašnje pritiske, a to je ono što je svima teško da se distanciraju bez obzira na pol, da te spoljašnje pritiske i želje drugih koje treba vrlo često u našem društvu da se ispunjavaju, da to sagledaju na prvom mestu iz tog svog ja koje je autentično, unikatno, jedinstveno, kreativno, svako to ima. Tako da jeste, ova priča je na neki način sažeto razmišljanje moje o mom kreativnom putu, ali ja mislim da je to, da bi to deci pomoglo da budu slobodni, da tako što pre nauče da razmišljaju. Budući da je tvoje stvaralaštvo smešteno za sada u 80 veoma raznovrsnih kompozicija i da u tom smislu taj tvoj slobodan duh nije smatrao da postoje nekakve nepoznanice od kojih treba da se distanciraš, skloniš ili da prosto ih ostaviš za neko kasnije, zrelije vreme. S druge strane, i te kako je kroz tvoje stvaralaštvo provejava i nešto što je krajnje lični, zatvoreni, taj duhovni svet. Želela bih da se prosto u taj deo polako upustimo, s obzirom da nas čeka jedan, sad potpuno iz bajke prelazimo u jednu drugu dimenziju, ićemo na kompoziciju koja je zapravo proistekla iz komunikacije, razgovora i putovanja sa monahom Isaijem, dakle nečemu što je opet druga neka krajnost naših ličnosti, duhovnost, produhovljenost i potraga za identitetom ili nekim vrednostima koje su nam u nekom svakodnevnom životu nedostajale. Kako je protekao čitav taj deo bavljenja ovom vizantijskom literaturom i uopšte monaškim životom, porukama hrišćanstva i svega onoga što je tebe na tebe lično uticalo? Pa meni se taj kontakt sa ti odlasci u posete u manastir Kovilj su za mene bili značajni zato što su to upravo ljudi koji su se odrekli tog spoljašnjeg sveta da bi produbili u sebi, odnosno da bi stvorili neku drugu vezu i komunikaciju sa sobom i sa kosmosom, sa Bogom. I zbog toga mi je bilo uvek značajno da u svetu u kom, pogotovo što sam inače mnogo putovala, imala nastupe, koncerte, pozornice, aplauzi, to je sve neka vrsta distrakcije, da tako kažem. To je sve jako lepo, ali istovremeno u toj gužvi i galami od svih tih aktivnosti lako je da zaboravimo šta zaista želimo i da slušamo taj unutrašnji glas koliko god da on nekad vapi za usamljenošću, vapi za tišinom, za izolacijom. I kod njih mi je uvek to bila kao neka vrsta podsjećanja da se može bez svega i da je moja velika sreća da ja ne moram bez svega i da mogu da biram šta hoću, ali da se može i bez svega ukoliko je unutrašnji svet dovoljno dubok, širok, svetao i otvoren za tu vrstu najličnijih iskustava koja nisu drugima dostupna. I pošto su, naravno, oni život provode u molitvi, oni kuvaju moleći se, sve prolazi u molitvi, onda sam ja napravila taj komad koji je, za mene je i stvaralaštvo kao vrsta molitve, tako da je to moj bio poklon za njih. Mi ćemo večeras čuti jedan segment, postoji 7 kratkih stavova, mi ćemo večeras čuti 3, zvuk u klaviru koji ćete čuti, to je komad za klarinet i preparirani klavir. Preparirali smo ga tako što smo stavili male đerdane na žice, pa one malo zvone kao da su, baš kao da su zvone.
Citirat ću jednu tvoju rečenicu u kojoj kažeš: moje teme nisu vezane za hijerarhiju u socijalnom smislu, već za ljudsku patnju i ljudske pobede, bez obzira na kom društvenom spektru se dešavaju. U čitavom tvom dosadašnjem opusu, koje je dalje otvoreno i očekujemo da će sigurno se još pozabaviti različitim savremenim pitanjima koje nas sve dotiču i nisu nikako samo lokalne ili naše lične, nesumnjivo da je tvoja poslednja reakcija bila upravo činjenica da se prosto jedna nepredviđena situacija zatekla čitav svet i da si, boraveći ovde u Novom Sadu, odlučila da u stvari kroz Earth Song ili pesmu Zemlji pokušaš da nas povežeš kroz jedan zajednički projekat koji je podrazumevao uključenje na internetu, jeli, i zajedničku intonaciju različitih glasova i instrumenata na određeni ton. Da, nisam odmah mogla da se setim na šta misliš, da. To je bilo usputno, ali vrlo značajno za mene dešavanje u aprilu za vreme pandemije, pošto smo se preko interneta povezivali sa raznih kontinenta i držali smo svaki dan jedan ton po 5 do 10 minuta. I grupa se jedna formirala i stvarno je svima to mnogo značilo, zato što niko od nas, bilo nas je sa 3 ili 4 kontinenta, zavisi kako koje veče, ali niko zaista nije mogao da izađe iz kuće. I ja sam mislila da, pošto ja stvarno verujem da zvuk isceljuje, da ta zajednička frekvencija, pogotovo ako se rasporedimo oko cele planete, da onda možemo da stvorimo neku vibraciju koja
je dovoljno, koja je zajednička, a može da se možda, pošto je čista i puna ljubavi i radosti i zajedništva, da može da nadjača tu vibraciju straha i bolesti kojom smo svi preokupirani, koja nas sa svih strana sačekuje. Tako da to je bila ideja. I ja sam to zamislila da traje 12 dana, pošto je, ima 12 tonova u hromatskoj skali. Htela sam da svaki dan pevamo jedan ton iz hromatske skale, znači ceo krug od 12 da obiđemo. Međutim, onda smo više od 40 dana, pošto niko nije hteo da prestane. Tako da je, to je bio divan događaj. Divnu poruku si nedvosmisleno poslala i posvećujući, rekla bih, ipak svoje najveće u smislu zahtevnosti i najsloženije dosadašnje delo, muzičko-scensko operu Mileva, istorijskoj ličnosti koja je vezana, dakle, za ambijent, odnosno za naš ambijent i poreklom je odavde, a koja je kao žena, kao naučnik, kao slobodna, kao kreativna, kao snažna, je li, i te kako provocirala u tebi da se upravo njenom ličnošću i njenim životom posvetiš kroz ovu operu na libreto Vide Ognjenović. Čini mi se da je, sećam se živo i premijere i izleta koje sam sa učenicima muzičke škole pod obavezno smatrala da je uputno da prosto čuju jedno savremeno delo i da je to uopšte bio jedan sveukupno projekat koji je do sada u najvećoj meri sakupio i dobru energiju ljudi sa koje uspeš da okupiš oko sebe, ali i prosto da pokaže svu tu slojevitost koju kao autor nosiš. Kako su tvoja, evo sad prošlo je dosta vremena već od izvođenja Mileve i večeras ćemo imati priliku da čujemo zapravo jedan odlomak, odnosno numeru, kompoziciju koja je nastala u stvari pre nego što je čitava opera bila uobličena, ali čini mi se da ta heroina takođe ima posebno mesto u tvom stvaralačkom pa i ličnom životu. Da, pa evo sad bih ja tu pričala o dve stvari. Prvo, Mileva kao istorijska ličnost, ona mene nije inspirisala zato što je bila snažna ili poznata naučnica, ne zbog toga, zato što ona u stvari nije to baš ni bila. Ona je delila sudbinu mnogih žena, pogotovo iz tog vremena, pre 100 godina, koje su imale talenat i koje su... Ona je igrom slučaja uspela da ode na studije, otišla je na studije zato što imala jednu nogu kraću i njen otac je mislio da ako ode na studije moći će da se bolje izdržava zato što će imati neku diplomu u rukama, moći će da bude učiteljica jer niko neće hteti njome da se oženi. Međutim, sudbina je bila takva da se ona udala za najvećeg naučnog genija 20. veka, makar u popularnim krugovima jeste, a to Einstein. I zbog toga je ta njena sudbina, koja je sudbina svake žene iz tog vremena, a to je da se odrekne svog ja da bi se posvetila porodici, ta njena sudbina je samo nama postala vidljiva zato što je njena porodična priča u stvari naše javno znanje, znači javno znanje, poznata je javnosti zbog toga što je udata bila za tako nekog poznatog. Znači, moja motivacija da se njome bavim je upravo zbog toga što se ona borila sa svim problemima sa kojima su se nosile moja baba, prababa, mama ili možda i ja u nekim segmentima privatnog života i mirenja karijere ili odustajanja od karijere i privatnog života. I ona je dobar bila karakter i zbog činjenice što ona sa ovih prostora, pa se mi sa njom identifikujemo, ali vrlo često kada pričate o Milevi Marić, vi čujete da se ona ili uzdiže u nešto što meni u operi nije bilo ni bitno, ona je mene zanimala kao osoba, a ne kao slavna naučnica, ili se sa druge strane obezvređuje zato što nije uspela da postigne to što smo mi od nje očekivali. Tako da to je mene taj konflikt između očekivanog javnog i nemogućeg ličnog u stvari tu inspirisao.
E sad, drugo pitanje vezano za projekte koji okupljaju ljude i puno energije, to je meni i omiljena stvar. U stvari, meni su probe najlepši deo procesa. Komponovanje je nekako moj lični svet koji često, mislim, nije čak ni za objašnjavanje, to je nekako i meni često neobjašnjivo, ali kada dođemo do proba i kada naša komunikacija počne, to je za mene u stvari vrhunac te muzičke razmene i onda što podelimo sa publikom je samo vrh tog brega koji je, jer smo mi ogromnu bazu izgradili da bi se večeras čulo ovo što izađe kao taj finalni proizvod, ali ono što je možda za moj način rada, kako se on godinama razvio, meni najdraže je to da ja njih vrlo malo, muzičare, vrlo malo kontrolišem. Oni imaju set zadatih stvari koje su dovoljno otvorene da svako od njih preuzme inicijativu, ako osjeća da želi, da preuzme odgovornost, to je uslov, znači svako mora da preuzme odgovornost za svoje odluke i vrlo često nema klasičnog brojanja, nego je partitura napisana toliko slobodno da oni moraju međusobno da se slušaju da bi znali šta da rade. Tako da je da u tom slušanju se u stvari razvija jedna vrsta zajedništva gde se oni oslanjaju jedni na druge, zavise jedni od drugih, vode jedni druge i to je ono što se u energiji kod publike oseti kao pripadanje. Da niko tu nije slučajno, nego oni stvarno stvaraju to na licu mesta. I pre nego što taj deo stvaralačkog čina večeras vidimo, u Ursongu koji ćemo najpre čuti u interpretaciji Jelene Končari festivalskog udečkog kvarteta, postoji segment Geteovog teksta koji si spretno prevela na srpski da bismo prosto podstakli na razmišljanje i poručili ono što jeste suština ovog muzičkog fragmenta. A on glasi: kako je sunce pozdravljalo planete onog dana kada je dat si zemlji, rastao si i napredovao prateći zakon koji je vladao tvojim rođenjem. Sibile i proroci su rekli: moraš biti ništa drugo da ono što si, od sebe se pobeći ne može.
tople su reakcije, zaista ovo je sjajno upečatljiva muzika, ovo delo koje smo poslednje čuli, Gudački kvartet, Moja pustinja, Moja ruža, je u stvari, kao i većina večerašnjih kompozicija, svojevrsna srpska premijera. Dakle, novosadska publika u okviru festivala kamerne muzike ima prvi put priliku da ih čuje. Neke od njih su i upravo po porudžbini festivala prilagođene festivalu kamerne muzike, ali konkretno ovo delo je posvećeno Kronos kvartetu sa kojima si godinama već u jednoj intenzivnoj kreativnoj saradnji, i ne samo ovaj Gudački kvartet, nego i Beyond Zero kao kapitalno delo koje je posvećeno bilo stogodišnici Velikog rata, jesu jedna od možda primera te kvalitetne saradnje i tog postizanja vrha brega o kome si malo pregovorila. Možda nešto upravo da nam predočiš o toj saradnji sa Kronos kvartetom ili još nekim umetnicima sa kojima si imala priliku do sada da te prosto pokreću i dalje motivišu, odnosno da budete u toj zajedničkoj interakciji u stvaranju tvojih dela. Pa evo, recimo, ovaj komad sada, ja sam ga napisala za Kronos misleći da, pošto je to ansambl koji već 40 godina svira zajedno, da će oni zbog tog zajedničkog iskustva znati, moći ovaj komad brzo da nauče i dobro da nauče, zato što oni već znaju kako ko diše u ansamblu. I komad je vrlo težak zato što prva polovina komada uopšte nije zapisana u detalju, nego je svakome od umetnika, muzičara ponuđen pattern i oni te patterne razvijaju i prate se i na kraju dolaze do tog kao nekog voza koji iskače iz šina na kraju, pošto ne može da se održi taj intenzitet. Ali to je, mislim, u tehničkom smislu jedan od najtežih komada koje sam napisala i uvek sa izvesnim osjećajem straha, u stvari, dajem grupama da to sviraju, zato što je to gotovo onako na granici kao nekih olimpijskih zahteva u tehničkom smislu. Tako da stvarno želim kvartetu da se zahvalim još jednom. Oni su to, to je toliko intenziteta i tehnike i znanja i strasti uključeno bilo i jako sam srećna kako su izveli. Ali rad sa dobrim muzičarima je stvarno, to svi koji sa drugima rade i sviraju, ništa nije toliko lepo kao kada su vam saradnici kao vi i bolji od vas, zato što je to način da se lično razvija i to je način da se oblast razvija, jer mi smo u stvari svi tu više zbog muzike nego što smo tu zbog nas samih, a svaki taj novi korak u osvajanju nekog novog neke nove tehničke sposobnosti ili nekog malo drugčijeg izraza jeste i naša lična pobeda, ali je to u stvari to je korak dalje u onome šta je urađeno, tako da ja jedva čekam da ovde neki naši mlađi, da počnemo da radimo sa mlađima, recimo, neke tako nove komade. I recimo sutra je baš na festivalu koncert na kom će mladi talenti da sviraju i to sam posebno srećna što Festival kamerne muzike ima, je otvorio prostor ne samo za priznate muzičare da sviraju, nego da ti naši najmlađi koji su već počeli da rade super stvari, da se i oni pokažu. Ali čini mi se da, makar gledajući vizualno tvoju partituru, ali i gledajući čitavu jednu emisiju koja je zapravo snimljena o radionici u kojoj je kreiran i realizovano izvođenje sa Kronos kvartetom ovog Gudačkog kvarteta, gde ti čak i objašnjavaš, kao i večeras, ne samo kako izgleda ta partitura, ti čak njima praviš neku vrstu, kako bih rekla, likovne šeme i vizualizuješ čak i bojama i koloritom prosto taj neki sadržaj kako treba da raste i kakav bi njegov cilj trebalo da bude. Da li tu ipak iskustvo jednog ansambla će pre doći do izražaja nego možda nekog mladog umetnika koji još uvek nije toliko možda spreman ili otvoren da se upusti u takvu jednu avanturu? Pa, sigurno je ovim iskusnima lakše, ali to je kao, recimo, istorijski kada gledamo kada je Paganini odsvirao prvi put to što je odsvirao. Posle, svako ko je došao posle njega, znali su da je to moguće. Znači, nije uopšte, u onom trenutku kad se nešto jednom desi, uopšte više nije bitno
ko je sledeći, ko će to da uradi, zato što svi znaju da je moguće, tako da je u tom smislu je sad već i relevantno koliko ima iskustva ansambl. Ovaj ansambl je vrlo iskusan i oni su to ispremili brzo sprem njihovog iskustva, ali onog momenta kad se desi nešto novo, to je, nije više bitno, svako zna da je moguće. Vrsta te vizualizacije partiture je sad jedan aspekt, to je prosto, kako bih rekao, možda neka vrsta pomoći samom izvođaču da se do bolje snađe u čitavom delu, ali određene kompozicije si čak i ilustrovala skicama i crtežima, te tu takođe pokazuješ neku sopstvenu drugu vrstu kreativnosti koja je izvezana samo za istraživanje tona, zvuka i da. Muzike. Pa ja krećem uglavnom od skice, meni je vizualni taj aspekt jako značajan i onda kroz skicu koja je u bojama i u formama vizualnim, mnogo bolje mogu da obradim komad pre nego što on postane zvuk. Tako da to nisu u stvari ilustracije muzike, to su skice koje nastaju pre muzike, jedino što one su ovako, mislim, u boji su, pa onda deluju kao da su neke ilustracije, ali u stvari one su, one dolaze pre muzičkog komada. A pogotovo za ovaj komad koji ste sada čuli, koji stvarno u prvih 3-4 minuta uopšte nema standardnu partituru, ne izgleda kao muzički komad standardni u notama. Tu mi je posebno bilo važno da muzičari imaju, naprave kontakt sa zvukom pre nego što su ga odsvirali, tako što će videti te skice i shvatiti na koji način se materijal razvija da bi se na kraju došlo do ovog zajedništva kao što postoji. I ta emisija, to je Carnegie Hall snimio emisiju o procesu nastajanja dela i pokazali su te skice, pošto su oni jedan od, oni su bili jedan od naručioca ovog komada. U istraživanju tona nisi se bazirala isključivo na zapadnoevropskoj muzičkoj tradiciji od koje i potičeš i instrumenta koji su nam naravno svima nama dostupni i poznati. Delo koje sledi, koje ćemo čuti u jednoj, dakle, verziji za evropske instrumente, originalno je pisano za tradicionalne kinoske instrumente i za orkestar Zabranjeni grad. Da, to je komad napisan za kineske stare instrumente. I provela sam, pa sve ukupno, mislim, oko 2,5 meseca u Kini, pa u par različitih putovanja i učila sam te njihove instrumente koji ni oni danas po gradovima ne koriste, imaju taj orkestar Zabranjenog grada, ali to su uglavnom instrumenti koji su u ruralnim mestima zastupljeni i od svih instrumenta koje ćete večeras čuti, ja sam jedino imala čelo, violončelo u tom kineskom ansamblu, sve drugo su bili kineski instrumenti i onda sam za večeras preradila komad tako da ga i mi čujemo u ovoj zapadnjačkoj verziji. Ono što je zanimljivo sa kineskim instrumentima, kao i recimo sa našim etno instrumentima, videla sam u programu da je moja fotografija kako sa guslama, da, koje ne sviram, ali sam ih, nešto sam demonstrirala. Baš u Njujorku, pošto smo pričali o načinu, o tonovima koji su potpuno različiti nego u zapadnoj muzici zbog tih međutonova koji postoje, tako da ćete to malo čuti u ovom komadu. On jeste za zapadne instrumente, ali sve se harmonski njiše na potpuno drugčiji način, zato što je original bio za instrumente koji imaju sasvim drugu harmonsku pozadinu, boju. Večerašnje dva ansambla ujedinjeni u jedan zajednički pod dirigentskim rukovodstvom Andreja Salinasa i Kosmička ljubav 3.
likovnost partiture, znam da voliš dobru književnost i dobru knjigu. Čuli smo i da crtaš i skiciraš ponešto od onoga što zvučno si već uobličila i sročila. Šahovske figure koje je Ksenija spominjala, znam da si takođe od gline i maminog poludragog kamenja sama pravila. Takođe, večerašnja tvoja, tvoj outfit, tvoja haljina je tvojih ruku delo, sama si je i kreirala i šila. Ali ima li još nekih... ne ovaj sitni vest, to taj nisam, nego samo haljina. Da, to, to je već neko drugi učinio dodatno interesantnim. U svakom slučaju, imali još nekih skrivenih talenata koje nam nisi... Ima, ali to su skrivenije. Nego za haljinu hoću da kažem. Haljina je posebna zato što je to haljina iz 97. godine, kada sam imala prvi nastup sa Kronos kvartetom u Bečkoj operi. Je bio festival letnji i ja sam tad za tu premijeru sa njima u julu 97. sašila sebi ovu haljinu rukom. I onda sam shvatila, pa da, ja imam to večeras, bih baš mogla da objedinim taj moment iz 97. do evo večeras, tako da to je. Rođendansko i autorsko veče ipak nije bilo kakvo, mada je svako autorsko veče rođendansko jeste i svako je posebno. Večeras u velikoj meri i po prvi put u saradnji sa Novosadskim duvačkim kvintetom, Novofestivalskim gudečkim kvartetom, solistima koji su se večeras pridružili, i ono što smo ostavili za kraj jeste još jedna još jedan odlomak iz velikog, dakle, scensko-dramskog muzičkog dela. To je odlomak iz baleta Udovicina metla, koji ćemo za kraj čuti u interpretaciji duvačkog kvinteta i klavira, a koji je u stvari porudžbina festivala. Da, ovaj komad originalno nije napisan za duvački kvintet, ali je isto jedan od tih komada koje sam za večera specijalno rearanžirala za ovaj ansambl, pošto je kvintet to tražio. Znači, ovo je potpuno bilo po njihovoj želji. Kompozicija je tango. Imaš li nekakve posebne afinitete prema plesu? Pa imam, da. Ja sam dosta sarađivala sa Dušanom Tinekom. Mislim da smo 4 ili 5 savremenih tih baleta napravili, celovečernjih, a ovo je bio prvi u nizu koji nije bio sa njim, nego je u Providencu sa Viktorom Plotnikovim, on je bio koreograf, i to je bio dečiji balet. Ali tema je u stvari prikrivena ljubavna priča između odraslih, između mame udovice i metle koja noću postane magična metla i pomaže joj da sprema kuću. Tako da za decu je vizualno zanimljivo, ali u stvari ta nemogućnost spoja, ljudi je bila tema za odrasle, a tango je ta muzika najveće čežnje neostvarene, tako da je nekako bilo najlogičnije da se balet završi. Ostvaruješ baš svoje, tangom. Ostvaruješ i ti svoje čežnje? Pa ja moje ostvarujem, ja se trudim da svaki dan bude neki novi lep događaj, tako da ja moje ostvarujem, ali razumem i tango šta znači, tako da to ćemo da čujemo sada. Thank you.